Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli na poslednje ovogodišnje druženje u okviru emisije Boje grada. Dobar dan i od mene. Danas je 31. decembar, a mi smo odlučili da ovu emisiju na samom kraju 2018. godine učinimo posebno, moja koleginica Marijana i ja, pa se nadamo da ćete ostati sa nama danas malo duže od 11 sati, je li tako Marijana? Da, ovo je zapravo uvod u novogodišnju priču koja će biti emitovana večeras na vašoj porodičnoj televiziji Pi kanal od 20:30. Ugostit ćemo brojne goste, bit će dosta dobre muzike. U goste nam dolaze između ostalih Bratislav Ćirić, direktor javnog preduzeća Gradska toplana, Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac, zatim Jovan Kostić, šef odseka za preventivnu zaštitu odeljenja za vanredne situacije. Tako je, pored njih ugostit ćemo i Miška Ćirića, direktora Doma kulture Pirot, ali i Danicu Stanković i Nenada Miloševića, popularne glumce serijala Ni na tam, ni na vam. Kao što pretpostavljam da već znate, oni su za našu televiziju i snimili novogodišnji specijal. Eto, emisija kolažnog tipa, želimo da vam prikažemo, pokažemo kako će biti obeležena novogodišnja noć u Pirotu i naravno bit će dosta dobre muzike i na samom početku a pre našeg prvog gosta da se podsjetimo događaja koji je svakako obeležio vikend za nama. U pitanju je obeležavanje Dana grada Pirota. Kao što znate, manifestacija je održana u sali Kluba Vojske. Bilo je jako svečano, pa da se podsjetimo ovog priloga. Pirot je grad koji spaja moderno i tradicionalno. Parola je večeri kada je u prepunoj sali Doma vojske svečano obeležena 141. godišnjica oslobođenja Pirota od Turaka i dan našeg grada 28. decembar. Svečanu akademiju po tradiciji otvorio je Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, koji je rekao da će 2018. godina ostati upamćena kao još jedna godina uspeha i prosperiteta na svim poljima. Ova godina je neka godina jubileja. 140 godina od Berlinskog kongresa, to namerno pominjemo jer je ovaj deo Srbije upravo tada pripojen Srbiji, pa 100 godina od završetka velikog Prvog svetskog rata, pa 95 godina smo obeležili od početka izgradnje Keja, pa i jedan isto ne manje značajan jubilej, 70 godina rada stomatološke službe, govori o tradiciji zdravstva, oni su i primiti večeras nagradu 28. decembar, pa smo proslavili prvu godinu razvoja Privredne komore Srbije, odnosno Pirota, koji je deo Privredne komore Srbije, pa sam ja obeležio neki meni važan i lično jubilej 15 godina od kad sam postao predsednik opštine i gradonačelnik grada i verovatno ste i svi vi u svojoj 2018. godini obeležili neke jubileje ili upamtili neke događaje. Najveći uspeh koji se desio u 2018. godini je neki uspeh koji je sublimirao sve ove naše napore, a to je da je naša slobodna zona Pirot proglašena za najbolju slobodnu zonu u Evropi i tako dalje i tako dalje. Jeste vreme za sumiranje događaja, ali dosta je. Želim da vam još jednom zaželim ugodno veče i da iskoristim priliku da vam čestitam novogodišnje i božićne praznike, da se lepo osjećate u 2019. godini i da u toj 2019. godini takođe beležimo lične i poslovne rezultate. Tradicionalna nagrada zaslužni građanin grada Pirota ove godine otišla je posthumno jednom od najuspešnijih privrednika, Radmilu Marinkoviću Gali, prvom generalnom direktoru kompanije Tigar, koji je najzaslužniji za njegov uspeh i napredak. Velika mi je čast da vam u ime svoje majke Marijane i u svoje ime izrazim zahvalnost za dodeljenu titulu zaslužnog građanina grada Pirota mom dedi Radetu Marinkoviću Gali. Rade Gala je na čelu Tigra proveo četvrt veka. Došao je u fabriku gumenih opanaka koja je tada brojala ne više od 300 radnika da bi nakon 7. uzastopnog reizbora na poziciju generalnog direktora Tigra dao ostavku, ostavivši iza sebe 7 fabrika, uključujući autogumu, kao i ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa kompanijom Gudrić. Michelin, otkupivši Gudrić, preuzima i ovaj ugovor. Tako ulazi u Pirot i dolazi u Tigar, čime se privredni razvoj Pirotskog okruga, ali i Srbije, intenzivira. Rade Marinković u jednom trenutku odbio ponudu da postane ministar ekonomije, upravo da bi ostao u Tigru i dovršio svoju
misiju i ostvario viziju. Priznanja 28. decembar uručena su Nenadu Paunoviću, novinaru, Nataši Panić, književnici, Veroljubu Mihajloviću, sekretaru opšteg udruženja preduzetnika Pirot, dok su posebna priznanja dobila Omladinska zadruga Pirot i služba stomatologije. Posebno priznanje dodeljeno je i kompaniji Dunav osiguranje. U ime nagrađenih obratio se dr. Radovan Ilić. Evo i ove godine moje malenkosti da saopštim rezultate rada Komisije za dodelu gradskih priznanja i nagrada. Moram da kažem da kao i prethodnih godina, tako i ove godine, Komisija nije imala nimalo lak zadatak, obzirom da se svake godine na javni poziv koji raspisuje gradska uprava javi popriličan broj kandidata koji ispunjuju kriterijume za dodelu jedne od ovih prestižnih nagrada. Svakako nisu svi oni ove večeri dobili priznanje, što ne znači da su oni možda manje kvalitetni. To samo govori o činjenici da Pirot ima veliki broj uspešnih i privrednih subjekata i pojedinaca. Meni je drago što se nalazim u ovoj sredini koja ume da iznedri ovakve ljude. U kulturno-umetničkom delu Akademije učestvovao je popularni pop pevač Vlado Georgijev, mladi glumački dvojac Danica Stanković i Nenad Milošević kao Slavko i Slavica i glumac Aleksandar Živković, Aca Lisa kao Mijalko Rasnički. Nastupio je i hor Doma kulture kao i plesni ansambl Swan Dance Company. A naš prvi gost danas je Bratislav Ćirić, direktor javnog preuzeća Gradska toplana. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, vam i vašim gledacima. Eto, moje prvo pitanje za večeras, hoće li biti toplo u stanovima za doček nove godine? Naravno, kao i svake godine, toplana će raditi produženo večeras, znači vežu nas određene skupštinske odluke, međutim temperatura je za sada u plusu, pratit ćemo razvoj, u svakom slučaju grejanje će biti večeras, tako da naši gledalci mogu da budu opušteni i da se posvete slavlju. Eto, neće biti problema što se toga tiče. Naravno da neće. Neće. Evo, recite nam, direktore, kako vi sumirate 2018. godinu? Pa da krenemo priču odatle. Kakva je bila za gradsku toplanu, za vas lično takođe? Evo, najprej što se tiče gradske toplane, svi znate da je 2018. godina bila izuzetno uspešna za gradsku toplanu. Okarakterisali su i nekoliko investicija, završetak upravne zgrade, završetak saobraćajnice u kompleksu Senjak i time je zaokružena jedan veliki investicioni ciklus što se tiče energani Senjak, mesta sa koga se danas i prošle sezone i danas snabljava ceo grad toplotnom energijom. Tako da ja mogu da procenim da je 2018. godina što se toplane tiče bila izuzetno uspešna i nadam se da će i 2019. biti tako. Što se mene lično tiče, i za mene je ova godina bila uspešna, ja sam negdje u oktobru mesecu sa mesta pomoćnika gradonačelnika prešao na novu poziciju kao direktor javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana. Eto, Pirot je jedan od retkih gradova koji može da se pohvali pre svega javnim preduzećima sa pozitivnim poslovanjem, to smo čuli i na poslednjoj sednici gradskog veća, ali na poslednjoj sednici Skupštine, tačnije grada Pirota. Javno preduzeće Gradska toplana je upravo među tim preduzećima i sigurno da se planira sada i da se planiraju nove investicije za 2019. godinu. Obradovala nas je vest vezana upravo za prelazak na neke nove energente, ali tako? Tako je, ja sam i prilikom preuzimanja dužnosti direktora Gradske toplane najavio promene u korišćenju energenata u Gradskoj toplani. Za ovu godinu plan i program nas obavezuje da se posvetimo trenutno komprimovanom naftnom gasu, to je prva investicija koju ćemo uraditi što se tiče promene energenata. Taj plan, kao što ste rekli, plan i program usvojen je u petak na Gradskoj skupštini, odbornici su dali saglasnost na taj plan i program i mi u 2019. godini počinjemo da radimo na toj investiciji, da imamo ekološki čisti i jeftini energent, a naravno i alternativu, jer kao što svi znate, energana Senjak trenutno radi samo na mazut. Eto, govorilo se međutim i o novim cenama. Da li baš novim cenama,
da li biste mogli da nam pojasnite o čemu se zapravo radi kada su u pitanju cene za toplotnu energiju? Pa vi ste čuli na Skupštini grada da su sva javna preduzeća radila neke korekcije cena. Što se tiče gradske toplane, i mi imamo blagu korekciju cena, odnosno što se tiče poslovnog prostora imamo značajniju korekciju cena, odnosno cena isporuke toplotne energije za korisnike koji koriste poslovne prostore bit će značajno manja, nekih 20%, dok za korisnike stambenog prostora koji koriste toplotnu energiju u stambenim prostorima cena će biti korigovana u smislu da se fiksni deo naknade koji korisnici plaćaju u letnjim mesecima, znači 6 meseci kada praktično nema grejenja, bit će značajno niži, dok će varijabilni deo koji se plaća povrh ovog fiksnog dela u zimskim mesecima, odnosno to je ono što mi volimo da kažemo onoliko koliko smo potrošili, biti za nijansu skuplji. To će na godišnjem nivou neće imati neke negativne efekte po korisnike, znači za neki prosečan stan i prosečnu potrošnju u toku godine grejanje će možda biti skuplje nekih 80 do 80 dinara mesečno, s tim što postoji potencijalno, da kažem, negativni efekat da će korisnici ove godine u januaru i februaru imati malo veće račune, dok će narednih 6 meseci u letnjem periodu imati značajno niže račune. Ona prednost za koju se poslednjih godina dosta zalažete u vašem preduzeću jeste zapravo težnja ka štednji. Zapravo građani će imati tu mogućnost da sami uštede. Tako je, s obzirom da je nekih 85% grada, odnosno naših korisnika, plaća po tarifnom sistemu, naši korisnici imaju uticaj na svoje račune time što mogu da štede, da utiču na toplotnu energiju koju mi isporučujemo. Ono što je bitno kod ove korekcije cena, to je da će onaj deo na koji građani imaju uticaj biti veći, samim tim će njihov uticaj biti veći na taj deo koji će plaćati u zimskim mesecima. Takođe, ono što je bitno je da mi ovu korekciju nismo uradili na početku grejne sezone, uradili smo je sada, negde možemo slobodno reći na polovini grejne sezone, tako da će eventualno januarski i februarski račun biti za naše korisnike malo veći, ali mi ćemo svakako, kao i što izlazimo u susret našim građanima, napraviti u toku januara i neke mere da im olakšamo, da kažem, taj prvi udarac. Naravno, sve ovo zavisi i od vremenskih prilika koje nas očekuju tokom januara, februara, vidjet ćemo kakva će biti zima. Naravno, pa evo, mi smo grejnu sezonu počeli onako, kao što su svi pričali da smo imali sreće, da je bilo toplo vreme, međutim, evo, decembar je bio izuzetno hladan, bio je hladniji od prošle godine, neuporedivo hladniji od novembra meseca, tako da i potrošnja energenta u gradskoj toplani bila veća u decembru mesecu, to će svakako se odraziti na račune građana, ali nije to toliko strašno. Kakva je situacija sa zalihama? Što se tiče zaliha, mi smo zadnjih dana zbog praznika, zbog neradnih dana i zbog produženog grejanja koje ćemo imati u narednim danima povećali zalihe, znači imamo ih na nekom većem nivou, tako da građani mogu biti spokojni, bezbrižni, ima energenata, tako da ja ne očekujem bilo kakve probleme što se tiče grejanja u novogodišnjoj noći i za božićne praznike. A što se tiče investicija, hoće li biti još nekih investicija? Što se tiče investicija, naravno, pored komprimovanog naftnog gasa koje sam pomenuo, to je, uslovno da kažem, najznačajnija investicija i za toplanu, i za ovu godinu, a i za unazad nekoliko godina. Ono što je bitno, radit ćemo i na toplovodima, planira se novi toplovod u ulici Ćirila i Metodija, ka drugom ringu, gde gradska uprava, svi znamo sada, spaja drugi ring sa ulicom Ćirila i Metodija, tako da ćemo mi pratimo razvoj grada u onom pravcu gde se grad razvija, mi tu idemo sa našom mrežom, tako da ćemo uraditi novi magistralni toplovod u tom pravcu. Ono što je bitno takođe na trgu Branka Radičevića, s obzirom da gradska uprava planira rekonstrukciju tog trga, mi ćemo iskoristiti priliku da taj deo starog toplovoda zamenimo novim. Od drugih investicija, to su odbornici usvojili na planu programu, ali ovo su neke od značajnih investicija koje nas čekaju. Da, sigurno ono redovno održavanje. Naravno, redovno i tekuće održavanje i instalacija i kotlova, to je svakako svake godine neophodno u našem preduzeću. Moramo da primetimo da se nekako i grad širi upravo prema energani. Novi stambeni objekti, nova ulica, a to sad će biti zamenjeni i toplovod, je li tako? Tako, ne, u tom delu ćemo izgraditi potpuno novi toplovod za potencijalne nove korisnike koje se očekuju u tom delu naselja.
Eto da iskoristimo priliku da vas pitamo gde ćete večeras za doček? Večeras ću kod kuće, očekujem goste, meni drage ljude, tako da ćemo zajedno ući u novu godinu i proslaviti završetak stare i početak nove godine. Porodično okruženje. Da. Čini mi se da Piroćanci da su najvećim delom opredeljeni upravo za tu varijantu i doček na trgu. Da, ali nije to da ljudi pogrešno shvate, pretpostavljam da nije to zbog štetnje, nego zato što su Piroćanci dobri ljudi, porodični ljudi i gledaju takve i radni ljudi koji tokom godine nemaju mnogo vremena za porodicu, pa eto koriste verovatno kao i ja na kraju krajeva tu novogodišnju praznici godinu, za opuštanje. Tako je i za da se posvetimo porodicu. Lepo ste to rekli. I svako vam čast na tome. Hvala vam najlepše na gostovanju. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, naravno i vašem preduzeću, ali i vama lično. Hvala. I ja isto vama i vašim gledalcima želim bih da poželim da se večeras lepo provedu, da im bude toplo u stanovima i da im poželim sve najbolje i sve najlepše za novogodišnji božićni praznik. Sve najbolje u novi. Sve najbolje. Hvala. Dalje sa našim programom i imamo već drugog gosta u studiju. U pitanju je Boban Tolić, direktor javno-komunalnog preduzeća Komunalac. Gospodine Toliću, dobrodan i dobrodošli i ovog 31. decembra u naš program. Dobar dan. Evo, na početku ćemo početi priču, evo sad smo se dogovarali Marijana i konstatovali smo da je grad Pirot tako lepo i dobro okićen kao ni jedne godine prethodno. Pa meni se čini mi se da je tako. Uložili ste dosta truda i to se i vidi sada. Pa jeste, tako bi trebalo da bude. To je u stvari neka naša ideja. Dakle, mi sve ukrase i sav taj materijal koji bude od prošle, preprošle i prošlih godina, bolje rečeno, čuvamo, to se opet stavlja u funkciju, a svake godine se dodaje nešto od tog materijala, tako da je ove godine sve to koštalo nekih 300.000 dinara, što je, priznaćete, u odnosu na Beograd i svu onu njihovu priču, skromno, a delo je lepo. Dakle, dodali smo još nekoliko jelki, imamo jednu ovde na Kružnom toku, jednu dole na Guševici, nešto na Crvenom trgu, imamo jednu lepu jelku, to je zajedno rađeno, zajedno se radilo sa pedagoškom akademijom. Ima u parku kale nekih lepih novih uprašavanja, tako da i treba da bude bolje nego prošli godin. Da se osjeća ta novogodišnja atmosfera na svakom kraju, što je dodali. Beli trg je najlepši je ukrašen sa onim stablima. Tako da je to za Pirot, mali grad, skromni ljudi, mislim da je ovo dovoljno, sa vrlo malo para, mislim da je postignut pravi efekt. Da li proširila se ta novogodišnja atmosfera upravo zbog tih ukrasa koji su se, čini mi se, proširili van centra? Ranije smo bili skoncentrisani u centru. Tako, ranije je bilo u centru, sad imate... Park Momčilovo grada izgleda fantastično. Sad imate ukrašen grad, sve od parka Kale ili Momčilov grad, pa sve do, ako idemo od semafora, ajde tamo pa centar grada, pa sve dole do Kružnog toka, odnosno ovde do vas, pa onda u povratku kroz Vojvode Mišića i ono 22. diviziju, koja je divizija, sve opet do Momčilovog grada. Dakle, celi taj potez je sagledan i... Ali pridružuje vam se i građani, sve više je kuća okićenih. Pa dobro, ta njihova priča, mislim da je vezan za taj neki njihov standard. Ljudi su verovatno uvek želeli da ukrase, da imaju taj novogodišnji osjećaj, da to bude lepo. Valjda je sad nešto bolji standard. Pa eto, ima, ukrašavaju ljudi. Ili su došli Kinezi, pa je cena ukrasa niže, ali svakako je lepo da su i domaćinstva ukrašena i da to lepo šljašti. Ranije ja sam stvarno bio začuđen da neko svoju radnju ne krasi, sad se i to malo promenilo, tako da eto, nova godina će nam valjda biti lepa, pošto već se
svi lepo spremaju. Rekli ste da je to možda odraz nekog boljeg standarda i boljeg života u Pirotu, to se osjeća, to se vidi. Što se tiče života, standarda i opstanka javnog preduzeća Komunalac, ja sam i malo čas kada je direktor gradske toplane bio ovde, rekla da je Pirot jedan od retkih gradova koji možda se pohvali, da, upravo ova slika govori o tome, da može da se pohvali time da ima uspešna javna preduzeća. To je napomenuo i gradonačelnik na poslednjoj sednici. To je napomenuo gradonačelnik, to sa time i sa tom pričom se složi ogroman broj odbornika, ogromna većina, ali je nažalost bilo 4 odbornika, onaj peti je falio, koji su potpuno drugačije pričali o javnim preduzećima, što je mene, moram vam reći, malo i povredilo. Ja sam u jednom trenutku rekao, ovo je mobing nad javnim preduzećima, ali ljudi, što ovo dozvoljavamo? Prvo, u tim javnim preduzećima rade obični, normalni ljudi, radnici. Kod nas u Komunalcu je ta priča, pominjali smo je više puta, vrlo teška. Radite zimi na -10, -20, radimo za vikend, radimo u neradne dane, kada padne sneg, kada je poledica, leti je temperatura i 40 stepeni, dakle, vrlo teški uslovi rada, mahom su nam radnici na polju, i oni valjda o tome nisu razmišljali, oni su želeli da tako kažem, gađaju ili targetiraju, to je sad onaj lep izraz, nas direktore, ne znam iz kog razloga, ja stvarno ne želim nikakve posebne pohvale za sebe, ali tako govoriti o javnim preduzećima, sada pričam i o kolegama, i o vodovodu, i o toplani, koja se vrlo, vrlo visoko rangiraju u Srbiji, da ne kažem da smo najbolji, ali sigurno među najboljim, i to sva preduzeća. Toplana je potpuno nova, dakle, mi imamo potpuno novu toplanu. Pitajte Jadne Ništije da vidite šta će vam oni pričati o toplani. Vodovod je u stalnom takođe nekom razvoju, menjaju se one azbestne cevi koje smo koristili dugo, koje su kancerogene, koje cure, koje prave bezbroj problema, više nemate vodu nego li što je imate. Sprema se Zoran da radi ovaj kolektor, kako se zove, prečišćivač otpadnih voda, neka bude lakše je. Toplana je uložila, ne znam, 4-5 miliona eura kroz celi taj projekat izgradnje nove energane i toplovoda, vodovod nekih možda i on 3 miliona eura, možda i nešto više. Mi za prethodnih 4-5 godina, ajde da uzmemo taj kratki period, negde 200 i nešto miliona dinara, i mi negde 1.700.000-800.000 eura, znači samo su ulaganja za 4, ajde neka su te 5 godine, nekih 10 miliona eura. To je pojam u Srbiji da javna preduzeća toliko ulažu. Javna preduzeća obično nemaju para ni da podele plate. Mnogi iz naše branše komunalne, upravljanje iz naše delatnosti, upravljanje otpadom, često nemaju goriva, dizel ili benzin da pokrenu mehanizaciju. Dakle, bezbroj problema u toj sferi. Mnoga su i privatizovana u Srbiji, tu su Weber, ASA, razne strane firme. A mi, eto, ulažemo, u potpunosti ostvarimo program, sve ono što nam je zadato se ostvari, radimo i preko toga u interesu grada, građana i tako dalje i tako dalje. Po čemu ćete pamtiti 2018. godinu? Šta je ono što je... Samo još jednu rečenicu, molim vas. Dakle, ono što je važno radnicima, sve obaveze prema njima su izmirene, sva davanja koja njima pripadaju su izmirena, dakle, jedan potpuno normalan režim rada, stabilan, i na kraju uvek ostvarite određenu dobit. Sad se neko tamo bunio zašto je bilo 15 miliona, sad je 5 miliona, pa je čak rekao da se krade dobit. Ja nisam toliko genijalan, mora da mi neko objasni kako to kradete dobit, kako to sa žiralnih para. Dakle, završni račun rade isključivo osobe koje imaju licencu, koje su licencirane, ne radim završni račun ja,
ja to pogledam onoliko koliko znam i samo verim. Tako da iznešeno bezbroj laži, neistina, ne znam iz kog razloga. A tu prošlo, odnosno sadašnju godinu, evo ga zadnji dan, zadnji trenuci, pamtit ćemo. Pa šta ga znam, eto, po tom uspješnom radu, eto, desio se taj park kod železničke stanice, dakle, to je nešto novo, pored bezbroj onih stvari koje mi stalno radimo i, kažemo, to je nešto normalno, dakle, to je normalni naš režim rada. Ozelenjavanje pored, grada. Da, hoću da vam kažem, pored 25.000 tona smeća koje odvezemo na deponiju, to je nešto normalno. Nažalost, ove godine je bio veći broj sahrana, uvećano je za nekih 20 i nešto, tako da će možda prvi put da dostignemo i cifru od 500 sahrana, što je mnogo i što je tragično, i o tome treba voditi računa i možda o tome pričati da vidimo šta se to ovde dešava. Svakako da je lep događaj sadnja svih ovih stabala, to se skoro dešavalo, u vrlo kratkom vremenskom periodu smo imali sadnje oko 850-857, ja mislim da je tačno, stabala i ništa, to niko nije pohvalio. Znate, kad se sređivalo kale, da se tu uklanjalo 5, 7 ili ne znam 9 stabala, pa je tu bila polemika, pa je tu bio pravi cirkus. Sada je eto 857 zasađenih prelepih stabala, znači nekoliko zelenih oaza, nekoliko lepih drvoreda, niko nije rekao ni jednu reč, dobro, ok, nebitno. Tako da je bilo dosta lepih stvari. Normalno da smo i ove godine radili na zanavljanju kontejnera, dakle ja sam i na skupštini rekao, nećemo više nikad imati one polomljene bez točkića, bez poklopaca, ulubljene, izvaljene, iskrivljene kontejnere, čak više verujem ni u selima sa ovom zadnjom nabavkom koju ćemo raditi u toku naredne godine. Kupili smo dva vozila, radilo se dosta na grobljima, naredne godine kupujemo još tri vozila, mehanizacija nam je starosti do 5 godina, što je stvarno pojam za jednu firmu u ovoj našoj branši. Tako da je to bila lepa godina, imali smo državnu reviziju, to nije baš bilo lepo, niko to ne voli, niko ne voli nikakvu inspekciju, ali normalno treba kontrolisati rad, ne bunim se ja zbog toga tamo posla, ali je bio ogroman posao za naše radnike. Znači, DRI uđe tu nekoliko meseci i vi ste po celi dan, normalno celi dan, kažem, bukvalno celi dan, i popodne i prekovremeno posvećeni samo njima. Tu morate dati 1000 i 1000 papira, raznoraznih računa, raznoraznih odluka, jedna vrlo komplikovana kontrola, ne izgleda to tako prosto kao što su ovi ljudi pokušavali na skupštini da predstave, jedna detaljna kontrola, i ja ću eto i pamtiti da su bili, i pamtit ću, nadam se da smo uspešno prošli tu reviziju, to ćemo znati, konačni odaziv i neki izveštaj je 10. ili 12. marta, konačno ćemo onda znati kakvi su rezultati. Verujemo, i takva su uveravanja i sa njihove strane u stvari, da neće imati čak ni prekršajne prijave. Dakle, sve nešto tako deluje to lepo. Da, znate kad je bila revizija u budžeta, da je i tu bilo raznoraznih priča, na kraju je ovo stigla pohvala da se najbolje kreira budžet, da se kreira ozbiljno. Ono što je važno u tim izveštajima revizije, a ne znam koliko se to razumelo u javnosti, je da vi nemate finansijske promašaje. Dakle, ničim nije oštećen komunalac, iako dođe neka prekršajna prijava zbog neke procedure. Dakle, to nisu rekli ovi koji su o tome govorili. Nama je jedna od primetbi što nismo kamaćivali građane za neredovno plaćanje računa. Eto, to će biti primetba. Valjda im to nije išlo u prilog da kažu, ej, građani, vi trebate još i kamatu da dobijete, jer su se oni na neki način pokušavali da dodvore građanima, ali dobro, nebitno. Dakle, to je neka primetba, neki pravilnik o upotrebi mobilnog telefona,
mi to u praksi sve imamo, dakle mi postupamo po nekim pravilima, po nekim mojim naredbama, ali je trebalo da se to pretoči u neki pravilnik gdje ima 2-3 strane i 5-6 nekih članova. Mi ćemo to ispraviti i kažem vam, mi imamo pravo i dalje da ispravljamo, sve što ispravite se skida kao primedba do tog nekog 10. 12. marta i mislim da će sve biti u redu, ne znam zašto su ljudi želili da to predstave na taj način, ali dobro, eto i to ćemo pamtiti, to nam se dešavalo u ovoj godini, tako da eto jedna lepa godina, normalno imat ćemo dobit na kraju na ovaj fiskalne godine, na po završnom računu, to ne znam da li sam pomenuo, tako da eto lepa godina, puno toga se radilo, puno toga smo uradili, ja ću je pamtiti po dobrim stvarima, a zaboravit ćemo. Kako će pamtiti drugi, ipak vidjet ćemo. Ipak je nova godina. Da, da, zaboravit ćemo ono. Da, da zaboravimo sve ono, treba ono što praštati. Se kaže. Da, treba praštati. Da, i opozicija je tu da bi, eto, negodovala, da. Tako. Da, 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 samo još oko nečega da se razumijem, ja sam i kao odbornik, dakle 17 godina sam bio odbornik, 4 godina sam bio predsjednik izvršnog odbora, 12 godina bio zamjenik direktora, 5 punih godina sam direktor, član sam te komisije za budžet 20 godina, ja sam prvi put čuo takve priče, da ne kažem nebuloze, ne želim da nekoga uvredim, ali je to stvarno bilo nama potpuno nejasno šta ti ljudi u stvari žele da kaže, tako da je ogromno, ogromno iskustvo u našem radu i mi stvarno imamo želju i nameru da naše javno preduzeće izgleda lepo i da bude najbolje ako je moguće u Srbiji, ako je moguće i šire, a to što nama kaže struka, mi smo od strane Privredne komore, dakle to je struka privreda, uvršćeni u grupu najuspešnijih preduzeće u Srbiji, dakle, to stoji uramljeno na našem zidu, mi smo dobili sertifikat Excellent, mi smo i 2016. i 2017. i 2018. proglašeni za firmu od poverenja, što je tri puta u nizu, kažu, ne ostvari u Srbiji u tom trenutku kada su nam rekli da smo jedini i tako dalje i tako dalje, da, ali to kaže struka i ja tome verujem i hvala svim ljudima koji su na taj način sagledali naš rad. A kroz svo ono moje bitisanje, rekao sam i s tom namjerom sam i pričao i koliko sam bio odbornik i predsjednik izvršnog odbora i tako dalje, stalno sam govorio da se javna preduzeća izuzmu iz neke dnevne politike, nisu javna preduzeća tema na kojoj treba da se prikupljaju politički poeni, da se nanosi šteta i njihovom ugledu i njihovom radu. Eto, to nažalost neko nije poslušao, ali ono što je važno za građane, imamo odlična javna preduzeća i ne bih želeo da građani vide kako je to kad su javna preduzeća loša. Svi ostvaruju dobit, mi oplaćujemo u budžet svake godine dobit, neka 3 miliona, neka 3,5, 2,5, to radi i Toplana, to radi i Vodovo, dakle ne uzimamo iz budžeta kao u nekim drugim opštinama, već čak i vraćamo neke pare tamo. Tako da, eto, ima prostora za politiku, baviti se politikom u nekim drugim sferama i delatnostima. Javna preduzeća su ozbiljna, mi imamo oko 17.000 korisnika, Vodovod ima oko 17.000 korisnika, Toplana ima 3, ali zamislite sada da 3.000 domaćinstva nemaju grejanje. To je katastrofa, kataklizma. Ne znam koliko ljudi razumeju naš rad ili naš nerad. Zamislite da mi ne radimo samo 10 dana. I to treba jednom probati da vidite u kakvom ćemo haosu živjeti. Mi smo imali ponekad ona zamućenja vode. Zoran kaže da će i to od nekoga kraja marta verovatno ispraviti sa tom fabrikom vode, šta je već u Berilovcu. Tako da i toga nećemo imati. Ali kad se to desi 6, 7 ili 8 dana, znate kako nam bude, pa su ljudi nervozni, pa je. A zamislite da uopšte nemate vodu, niti za kupanje, niti za onaj vodokotić. Mislim, treba biti vrlo odgovoran i vrlo ozbiljan, jer to građani od nas i očekuju, jer smo mi tu da obezbedimo pre svega stabilnost u funkcionisanju, visok kvalitet usluga sa najnižom cenom. I naše cene nisu
u vrhu u Srbiji, kao što smo rekli da su nam preduzeća gore u vrhu. Naše cene su prosečne, bez obzira što se Pirot po primanjima kotira tu negde u prvih desetak. Eto i to povećanje cene, nama je samo to povećanje minimalne cene rada opterećenje od 6,5 miliona dinara, pa je za narednu godinu opet planirana ta solidarna pomoć koja će se tretirati kao lično primanje, tako da idu porezi i doprinosi, pa je to još 4,5 miliona nešto viška para, pa nam je poskupilo gorivo, pa je to 2 i nešto miliona viška, pa nam je poskupila struja, pa i to nekih 500-700 hiljada, tako da je bilo normalno, realno i potrebno da se povećaju cene. Mi sa tim povećanjem od 5% možemo da nadoknadimo nekih 5 miliona, ja sam ovde naveo 15-ak ili možda i više miliona, tako da će to ići kroz neku štednju u rashodima, kroz smanjenu dobit. Dakle, svaka cena ima svoju kalkulaciju, tu su troškovi amortizacije, troškovi radne snage, troškovi materijala, niko to ne naređuje telefonom, kao što je neko probao da kaže, to su ozbiljne stvari i sa tim stvarima se stvarno ne treba igrati, mislim da je to u najmanju ruku nekore. Tako je. Ajde da se vratimo na novu godinu. Ajde, to sam ja upravo htio da kažem, da mi vas pitamo gde ćete vi da dočekate novu godinu, kako ćete da je provedete i da zaboravimo da, sve ovo što je bilo na kraju 2018. da je ostavimo u 2018. Tradicionalno u nekim kućnim uslovima sa starim već prijateljima, to je naša tradicija, samo menjamo prostor i lokacija, društvo isto i nećete uvek bude lepo, ako smo sad već matori. Pa trg ne, dakle mi tu budemo i onda nemamo vremena za trga i nisam ljubitelj baš te muzike, tako da... tako da ste vi pripremili za vas posebno i okruženje i verovatno i muziku, je li tako? Mi imamo svoje, tako. Odlično, da. Što se tiče 2019. godine, kratko, očekujemo... 2019. uspešna, dobra i lepa, bar što se nas tiče, kao i ova prethodna, sve što sam ispričao za ovu prethodnu važi za 2019. Opet 35-36 miliona investicija, kažem, tri nova vozila, opet novi kontejneri, novog mobilijara, klupe, kante i tako dalje. Opet jedno stabilno poslovanje, nažalost opet bez prijema radne snage, opet sa smanjenim platama i ja sam to rekao i na skupštini, ponovit ću, opet želim da se to najjače ako je moguće čujem i stvarno jedini problem, jedine probleme koje mi imamo, to je nedostatak radne snage, ta zabrana zapošljavanja sa nekadašnjih 193, sada smo već na 153 radnika i niske plate. Ja stvarno verujem da radnici kod nas zaslužuju mnogo više, mnogo je tu rada, mnogo je tu truda. I kada kažem da će biti opet solidarne pomoći u narednoj godini, ja to onako nekako kažem sa tugom i sa žaljenjem, jer mi je stvarno neverovatno da jedna tako jaka firma, tako stabilna firma kao što je naš komunalac, prima solidarne i socijalne pomoći, to nekako jedno sa drugim ne ide. Nažalost, ta zabrana povećanja plata je do toga dovela i to mi je stvarno onako krivo i to stalno ističem kao neki problem koji ima. Eto, da dođe do te promene. To mi želimo u 2019. Evo, to je za 2019. da se plate poveća. Pa ide klasično ona da smo živi, zdravi, puno ljubavi, sreće i tako dalje, a ja onda na kraju dodam, pa kad je sve to tako lepo, da ima malo i para i onda će i da to padne zabrana. Biće još lepše i da se ukinu i onda će svi biti srećni i zadovoljni. I onda će nam biti bolje. Jeste. Hvala najlepše na gostovanju i puno uspeha i sreće u daljem radu. To vam želimo i da padne ta zabrana, naravno. Hvala, hvala takođe i vama. Znam ja i mediju kako je u situaciji, kako vi živite i kolike su vaše plate. Nažalost, teško je svima, Srbije to šta da radimo, ali eto, bar da Da se nadamo da će biti bolje i da živimo tako sa tim lepim mislima, bit će bolje, super je, dobro, eto što Srbi mi kažemo, možda da mi stvarno bude bolje, možda i to dovoljno. Nada poslednje umire. Hvala vam puno. Vera, ljubav, nada i to je Srbija. Da. Hvala puno još jedan put. Hvala.
novu godinu, novogodišnju atmosferu prati naravno vatromet, ali nažalost i upotreba pirotehničkih sredstava koji jesu zakonom zabranjeni, ali ih uvek ima, tako Milo? Tako je Marijana, da. I sada ćemo pričati o tome. Upravo o tome, pokušat ćemo malo da vam skrenemo pažnju, poštovani gledalci, pre svega na opasnosti koje sa sobom nosi upotreba pirotehničkih sredstava. Naš i vaš današnji gost je Jovan Kostić ispred odeljenja za vanredne situacije, tačnije iz službe za preventivnu zaštitu, je li tako? Šef, odseka preventivne zaštite. Odseka za preventivnu zaštitu, tako je. Pa evo, dobrodošli. Dobro dan, dobrodošli. Dobro dan, dobro. Počela sam ja malo priču, ali zaista jeste tako, čini mi se da se svest ljudi još uvek nije podigla na onaj nivo koliko je zapravo upotreba pirotehničkih sredstava opasna, pre svega po zdravlje, naše dece. Tako je. Mi svake godine imamo istu priču i mislim da ne znam šta bi trebalo da se desi da roditelji shvate da to stvarno može biti izuzetno opasno, pogotovo ako se pirotehnička sredstva koriste na način koji nije predviđen samom upotrebom pirotehničkih sredstava. Iz tog razloga su i ovakve emisije i smatram da je to dobro da bi narod, to jest gledaoci i slušaoci, imali malo veća saznanja o eventualnim posljedicama koje mogu da izazovu upotreba tih pirotehničkih sredstava. Zakonom o prometu eksplozivnih materija izričito je zabranjena upotreba pirotehnike na javnim mestima, tačnije gde su javna okupljanja, ili tako, i u zatvorenom prostoru. Da, tako je, na javnim mestima i u zatvorenom prostoru pogotovo je zabranjena upotreba i to se sankcioniše. Treba naglasiti da pirotehnička sredstva kao sredstva nisu zabranjena i ona se nalaze u slobodnoj prodaji u prodavnicama koje su registrovane za prodaju tih sredstava. Problem je znači samo upotreba na onim mestima na kojim to nije dozvoljeno. To je prvo, na svakom pirotehničkom sredstvu postoji uputstvo za upotrebu i to bi roditelji morali da pročitaju, da znaju kako se ponašati sa određenom vrstom pirotehničkih sredstava. Da podsjetimo, na kojim to mestima nije dozvoljena upotreba? Znači, na javnim mestima i u zatvorenom prostoru. Kada izađemo večeras na gradski trg, gde je organizovan doček, to se tretira kao javni prostor. To se tretira kao javni prostor i tu ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo. I šta onda kada dođe do toga, sigurno će doći, verovatno? Pa može se podvesti pod uznemiravanjem, znači narušavanjem javnog reda i mira i može eventualni počinilac nositi posljedice u vezi toga. Veliki je problem što se ova sredstva mogu naći u slobodnoj prodaji, da kažemo, ispod tezgi, kako bi se reklo. Pa ja nisam primetio u zadnjih možda godinu, dve, možda i više. Sama prodaja pirotehničkih sredstava na nedozvoljenim mestima je mislim dosta slabo, mislim da i ne postoji, zato što ranije niste mogli nigde kupiti te pirotehničke sredstava legalno, tako da je bilo zastupljeno i šverc iz Republike Bugarske i iz drugih zemalja, međutim sada to nije slučaj, tako da nikakav problem nije da kupite u prodavnici i mislim da je čak i manja cena nego na stranu. Eto, ono što je jako bitno, treba voditi račun i o tome da i ova sredstva imaju svoj rok upotrebe. Ukoliko dođe do probijenja tog isteka, tog roka, može doći do povređivanja. Kažem, sva pirotehnička sredstva koja se stavljaju u promet u Republici Srbiji moraju proći neke kontrole i moraju dobiti rešenje za stavljanje u upotrebu. Tako da, i opet naglašavam da sva pirotehnička sredstva imaju svoju uputstvo za upotrebu i obavezno je pročitati pre stavljanja, pre aktiviranja samog pirotehničkog sredstva. Sada smo govorili o petardama. Što se tiče vatrometa, to mogu koristiti isključivo pravna lica, je li tako? Tako je. Opet kažem, gledalci moraju da znaju da postoje 4 razreda pirotehničkih sredstava. Prvi i drugi razred se može naći u slobodnoj prodaji u prodavnicama pirotehničkih sredstava, treći i četvrti razred se nabavlja isključivo uz našu dozvolu, znači uz rešenje Ministarstva unutrašnjih poslova, i
te velike vatromete mogu izvoditi isključivo preduzeća koja su registrovana za izvođenje vatrometa. Moram naglasiti da čak i na veseljima koja se organizuju, na rođendanima i tako dalje, opet se smatra da je to neki javni prostor gde je veći broj ljudi i tu bi trebalo vatromet da se izvodi od strane ovlašćenih lica. A sve više takvih i veselja i rođendana gde se koristi baš takvi vatrometi. Šta pokazuje iskustva? Da li je sve veći broj povređenih ili dolazi do smanjenja tog broja? U svakom slučaju čini mi se da svake godine imamo po neku vestu upravo o povređivanju. Svake godine imamo slučajevi su različiti, da li od nekvalitetnog pirotehničkog sredstva ili od načina upotrebe, ali povređivanje postoji i dosta je realno u smislu ako pogotovo koriste lica koje nisu edukovane za korišćenje tih jačih pirotehničkih sredstava. A tu sad imamo problem i sa tinejdžerima i sa decom kada u šali kroz igru žele da svom drugu ili drugarici bace petarde ispred nogu, sve to može biti jako rizično. Tu jedino edukacija pomože i tu bi roditelji treba da uzmu svoje učešće maksimalno, nikako ne dozvoliti maloletnim licima da sama koriste ta pirotehnička sredstva, jer maloletnim licima nije ni dozvoljena prodaja u legalnim prodavnicama. Isključivi, uz nadzor roditelja može da se koriste. Eto, vatromet na gradskom trgu večeras će biti pod budnim okom, jel tako, policijskih službenika? Policijskih službenika, odeljenje za vanredne situacije i policijske uprave Pirot. A nama jedino ostaje što pozovemo gledaoce da se ipak uzdrže od upotrebe ovih pirotehničkih sredstava. Postoji vreme i mesto za korišćenje tih sredstava, a to drug sigurno nije. Svakako da nije. Hvala vam najlepše na gostovanju i puno sreće u radu u 2019. godini. Hvala vam. Hvala puno. Mi nastavljamo dalje naš program. Pre nekoliko dana razgovarali smo sa načelnicom hitne medicinske službe Vladanom Stojanović. Razgovarali smo o različitim temama, a sad vam puštamo jedan deo kada je ona govorila o tome kako se treba hraniti i šta raditi ako dođe do unosa velike količine hrane u ovim novogodišnjim praznicima, a naravno i u januaru imamo takođe još jedan period slava. Pa da čujemo šta je ona rekla. Period je slava u toku, sledi nam i period novogodišnjih praznika. Kakvi su savjeti što se tiče ishrane, jer i to pretpostavljam da može da doprinese nekom promenu zdravstvenog stanja u jednom trenutku? Umerenost u jelu i piću, kao i u svemu u životu, bila bi poželjna. Ukoliko dođe do uzimanja malo većih količina hrane, obično se javljaju mučnina, nadutost, naročito oko ovih posnih slava. Eventualna poziv hitnoj pomoći i savjetovanje sa našim lekarima šta dalje, šta od terapije, naročito ako se radi o hroničnim pacijentima, ako se radi o pacijentima koji imaju povišen krvni pritisak, pa ako dođe do skoka pritiska usled malo obilnijeg jela i pića, da nas pozovu, da se savjetujemo, da vidimo šta dalje da radimo. Evo, u našem studiju je veselo, mi imamo već narednog gosta, u pitanju je direktor Doma kulture Pirot, Miško Ćirić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Bolje vas našli. Sa razlogom i veselo. Sa razlogom i veselo, da. Pripremamo se polako za doček nove godine na trgu, kako ćemo to sve lepo ispratiti. Evo, da čujemo od vas šta ste pripremili. Kako teče organizacija, eto, da čujemo, mi sve znamo, ali ajde da čujemo i od vas. Pa dobro, ne samo vi, zna ceo Pirot, tako da verujemo da će večera zaista biti veselo, kao što je bilo naravno i prethodnih godina. Trenutno se postavlja bina na trgu, tu ispred Doma vojske, otprilike kao i svake godine, kako se i postavi ta bina. Očekujemo negde oko 16-17 sati da dođu i
Keba i Mira Škorić, oko 19 sati bi trebalo da bude generalna proba i negde oko 23 sata planiramo da krenemo sa programom. U 12 sati je naravno vatromet, ponovo da apelujem na naše sugrađane, vatromet će zaista biti dobar, ajde da ne bacamo petarde, bar da ne bacamo u onom nekom velikom broju i one mnogo jake petarde, zaista može neko da se povredi, a nije nam cilj da bilo ko bude povređen, nego zaista da se lepo provedemo za novu godinu. I program će posle toga trajati dok ima zainteresovanih, verovatno negde jedan, pola, dva, vidjet ćemo do kad će biti. Nadamo se da će neka padavina koja ima napolje da prestane, da bude ovako prijatno vreme, ne najavljuju se neke velike hladnoće, tako da kažem, zaista očekujemo da bude jedno prijatno veče. Naravno, mi ćemo kuvati, bit će kuvano vino i čaj, tako da će moći naši suđeni da se zagreju ne samo uz pesme, nego i uz piće. I kažem, verujem da će zaista dosta Piroćanaca doći da proslavi zajedno sa nama novu godinu. Koliko već dugo se organizuje ovako organizovani doček na trgu u Pirotu? Pa, pravo da vam kažem, ja sam 10 godina u Domu kulture i 10 godine slavim novu godinu na trgu. Mislim da negde od 98. ili 2000. godine da je Dom kulture krenuo sa organizacijom nove godine, znači radnici Doma kulture nekih 20 godina već radno proslavljaju novu godinu i zaista nije da svaku godinu da treba da proslaviš na trgu. Možda bismo nekad radi ostali kući ili otišli na drugo mesto, ali ovako to nam je posao, moramo da radimo. Nove godine smo ove neke mlade snage koje imamo u Domu kulture, pustili smo ih, hajde još da uživaju još malo, naredne godine naravno moraju i oni da se priključe, tako da 12, 13, 15 radnika Doma kulture svake godine je tu za novu godinu u organizaciji oko bine, oko kuvanja, oko dočeka gostiju koje imamo, tako da kažem, zaista se trudimo da iz godine u godinu sve to izorganizujemo i da naravno mi učestvujemo u svemu tome. U svakom slučaju, vrlo ozbiljna organizacija, vrlo odgovorna organizacija, s obzirom na to koliko se i ljudi okupi na trgu. Pa, znate, ima zaista velikih problema može biti kad se organizuje jedan takav događaj. Ne znam, meni je uvek mi u glavi kad je vatromet, znači svi uživaju u vatrometu, mislim, ja gledam kako je lepo, ali sve se plašim da se nešto ne zapali nešto ili da se ne desi nešto, tako da je zaista malo je stresno dok se sve to radi. Naravno, mi se rađujemo i sa policijskom upravom, imamo naše obezbeđenje, trudimo se zaista i u principu nema nekih možda nekih sitnih čarki ima tokom nove godine, ali u principu je sve do sada bilo, nadamo se da će tako ostati i ove godine i narednih godina, bez ikakvih zaista incidenata. Uvijek protekne u najboljem redu. Kao i uvijek. I bit će uspešno i uspešan koncert, pretpostavljam, kao i što je bila uspešna vaša 2018. godina, mislim, za Dom kulture, je li tako? Pa što se tiče koncerta, vidit ćemo, znači, zaista očekujem da dosta naših sugrađana dođe. Znam, naravno, postoji oni kojima se ne sviđa. Dobro, vi ste želeli da promenite malo, to ste rekli, za malo drugu cijelu. Prethodnih par godina je bila zabavna muzika, red je da bude i narodna muzika, sad naravno uvek može da se razgovara da li da bude ovaj pevač ili neki drugi, ali u svakom slučaju nama je cilj da što više ljudi dođu i da što više ljudi poseti manifestaciju, svejedno da li je Nova godina, Sajam knjiga, folklorni festival, tako da se trudimo na taj način da izaberemo na kraju krajeva i goste, izvođače. A što se same godine 2018. tiče, kad je Dom kulture u pitanju, zaista možemo da budemo zadovoljni. Od sajma knjiga, folklornog festivala gde smo imali nekih pet zemalja učesnica, onih programa koje smo imali tokom godine, do ovih završnih koncerta naših sekcija gde smo tri večeri imali naše koncerte, zaista možemo da budemo, kažem, zaista prezadovoljni onim što smo radili. Imali smo ova dva koncerta koje je finansiralo Ministarstvo kulture, gde smo doveli zaista poznate svetske ljude iz sveta klasične muzike, tako da
zaista nemamo razlog da ne budemo zadovoljni kako je protekla ova godina. Naravno, uvek može bolje, uvek može nešto kvalitetnije. Naredna godina je tu da se potrudimo da tako bude. Kao što znate, već smo raspisali konkurs za kratku priču. Mogu da vam kažem da su već stigle prve priče, tako da pozivamo naše sugrađane i ne samo naše sugrađane, nego sve one koji vole da pišu, neka pošalju svoje radove. Dejan Stojiljković i Goran Gocić će rado pregledati sve radove i izabrati one koji su najbolji. I naravno, sve će to biti objavljeno na Salonu knjige i grafike. 20. po redu, zaista možemo da budemo i tu više nego zadovoljni. 20 godina Pirot ima svoj sajam knjige i grafike, neki drugi gradovi još uvek nemaju. U današnje vreme zaista toliko dugo imati jedan takav sajam može da služi svakako na čast. Od 13. do 20. februara će biti... Hoće li biti nekih iznenađenja što se tiče sad jubilarnog salona knjige i grafike? Pa dobro, bit će neke veće nagrade, bit će nekih stvari, u principu ono što je dobro ne treba menjati da ne bismo nešto pogrešili. Tako. Aj, treba da, nešto da ostavimo da bude iznenađenje. U svakom slučaju. Ste takvi, pa htjela sam neko iznenađenje da čujem, s obzirom da novogodišnje. A evo, bit će veće nagrade. U knjigama, naravno, da se razumemo. Tako da, da kažem, već smo dogovorili neke, već sam to i ranije spomenuo, već imamo dogovorene dva nastupa da kažem, pozorišna predstava Anđelka Prpić, zove. Svi znaju ko je. Da, 5. februar, 1. marta ćemo već imati državni posao, tako da polako pripremamo i radimo i za narednu godinu. Još da napomenem da će folklorni ansambal Škola plesa krenuti sa radom 9. januara, bioskop kreće 10. sa radom, tako da i januar već smo... Već ste puni aktivnosti. Tako je, već. Pa već smo ušli u januar, čekajte, nismo još uvek. Šalim se, naravno. U svakom slučaju, ono što uspete da nam priredite u toku 2018. godine, očekujemo malo više u 2019. godini, bili ste uspešni, mi očekujemo još veće uspehe. Sigurno će biti tako. Nadamo se da će biti tako. Hteo sam samo da pomenem i bioskop. Meni je bila interesantna informacija da kada ste rekli nedavno da je preko 20.000 ljudi posetilo bioskop ove godine, što je svakako za pohvalu. Kada se setimo i vratimo nekoliko godina unazad, kada je to stvarno bilo na nekom nivou. Tako je, kada je bioskop u pitanju, zaista možemo da budemo prezadovoljni. 20.000 ljudi je zaista posetilo naš bioskop tokom ove godine. Mogu da kažem da je onaj film Južni vetar imao nekih 6.000 posetilaca. Zaista možemo, kažem, da ne poverujemo što vi kažete pre par godina bioskop, kad je bio onaj stari bioskop, nismo stvarno mogli da poverujemo da će toliko naših sugrađana dolaziti u bioskop, ali znači sve ono što se pusta u svetu i što se prikazuje u svetu ima i kod nas, tako da naši sugrađani svakako prate i taj deo kulture, odnosno kada je u pitanju bioskop, kada su u pitanju filmovi, i verujem da će i naredne godine možda biti još veća poseta. Za svaku pohvalu. Da li Južni vetar oborio rekord zone? Pa čini mi se da je bilo malo više gledalaca nego kad je bila zona, s tim što treba da znate, mislim, zona je snimana u Pirot, pa je možda i veće interesovanje bilo, ali ovako, znači, za tih 2-3 puta smo produžavali trajanje filma Južni vetar, zaista, kažem, 6.000 posetilaca za jedan film je zaista super. Odlično. Svaka čast. Ja se nadam da će meteorolozi biti u pravu, pošto sam čitala malo čas da neće biti kiše u jugoistočnom delu Srbije, što se tiče dočeka nove godine. Neće biti ni hladno. Neće biti ni najbitnije. Hladno. Tako da možemo da uživamo. Neće biti ni snega, nažalost. Bolje da ima malo snega, ali u svakom slučaju neka bude prijatna temperatura, da bude da bi naši sugrađani mogli da uživaju u novogodišnjoj noći. Naravno, hvala vam pre svega što ste bili naš današnji gost. Želimo vam puno uspeha u radu u 2019. godini i da nam organizujete što više lepih manifestacija kao što to bilo do sada. Hvala lepo i ja vam želim sve najbolje i naravno našim Pirećancima. Neka im bude naredna godina uspešna. Hvala još jedan put. Hvala. Ne propustite urnebesnu novogodišnju avanturu Slavka i Slavice samo na Pi kanalu.
dali televizor na druge ljudi. Mi smo dobili da slavimo novu godinu. Ni na tam, ni na vam. Novogodišnji specijal od sat vremena 1. i 2. januara u 20 sati. Samo na Pi kanalu. Teti! Lelekli smo ubavi, Bože, Bože, gledaj, teti, a ja ti kažem, če idemo na televizor da izleznemo ti mani i svemo tame takvo. Raznio sam se sve, de, ajde da se spakujemo mi da si imamo doma, je. Ajde pa ti, koliko si pa prost, Slavko. Više gde si sedla tu, voditelj ti sedu. E pa što, ono ja mogu da budem voditelj ka nekad, što? Baš dobro. Sam si za voditelj, ajde, Slavice. Znači, naši gosti su se saživjeli sa svojim ulogama. Slavko i Slavica ili Nenad i Danica. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa sada ćemo biti Nenad i Danica, biti, a pomalo i Slavica i Slavko. Slobodno možete da nas pitate nešto. Eto, ako hoćete vi da budete sada voditelji. Pitajte nešto nas. Marijana, nas niko ništa nikad nije pitao. Niko nas nikad ništa nije pitao. Evo, imate priliku. Da možete vi nešto sada da nas pitate, evo, slobodno. Može, pa naravno, evo, ja ću nešto pitao. Dobro, Slavice, ti pa odmah, jao. E, pa zdravo, živo, tamo svi što nas gledaju. Evo, ja ću nešto sa, kao, pitam. Zdravo. Zdravo. Dobrodošli i uvek da dobro dojdete i tek vi da ste si ubavi i ja da vi pitam, gledali li ste vi meče, gledate li mene i muža mi sa, za novu godinu? Pa moče gledaju kako, tipa Slavice. Marijana, hoćeš ti da odgovoriš? Naravno, naravno da ćemo da vas gledamo. Teti, a če mi kažete još nešto, koji po istinu govori, Slavica ili Slavko? On nekako numedo rati za televizor. Kako pa, ja sam Slavice po, nekako da bude poskromno, da toliko da ti sve malko da se stisnemo, da sve nešto... A i Slavko ima tremu koliko se meni čini. On i Mari ima svaku naštu tremu. Jel tako? Mari, ajde da im noratim sada, ne zamaram ljudi. Ona, o, imaju rabu sa ženete tamo, ona nema tremu, nikad ne, ni mala, ni kao devoća kad beš. Teka, teka, ajde da, ljudi, tebe si da nas spremaju jedenje. E, veda, žene, ubavo da si spremite da nas sve, da ništa ne zagori, da ništa se ne prepeče, sve ubavo da... E, teka. Odlično, ovo je bilo ad hoc i ovo nije bilo uopšte planirano, dragi gledalci, čisto da znate da je ovo bilo sve u dahu, ali je bilo odlično. Hvala vam. Evo sada možemo da krenemo da pričamo malo i zvanično. Da vas opet predstavim, Nenad Milošević i Danica Stanković, naši junaci serijala Ni na tam ni na vam, ponovo na Pi kanalu. Naravno, naši gledalci znaju sa kojim povodom. Specijal novogodišnji Ni na tam ni na vam, i večeras, i sutra, i preko sutra. Evo, najavit ćemo to sve na kraju, ali evo na početku da vas pitam, kako vam je bilo dok ste sarađivali sa našom ekipom, sa našom produkcijom? Dugo je trajao ovaj proces stvaranja ovog specijala, od gotovo sat vremena. Dugo? Tako je. Ja još uvijek nisam gledala, zapravo gledali smo neke epizode, da, delove sam, epizoda. Delove epizode, da. Da, baš sam uzbuđena, jedva čekam da vidim i reakcije ljudi, bilo jako zanimljivo, naporno jeste, ali eto, novo iskustvo i za mene i za Nenada i tako. Uživali ste, da, Nenade, jesam. Bez obzira što je bilo naporno, snimanje su trajala i po 6-7 sati, ali ja mislim da ste svi zajedno sa nama uživali u svemu tome. Naravno, jesmo, zato što smo, eto, bila je super saradnja i drago mi je što je to podignuto na jedan viši nivo. Uopšte, cela vaša ekipa je jako ozbiljno radila na svemu tome i jako pristupila, da kažem, celom ovom snimanju, kao i mi sami. Tako da na kraju mislim da će i gledalci, kao što smo i mi, biti jako zadovoljni. Da. Ono što ja moram da primetim jeste da ste uspjeli da pirotski govor nekako povratite na velika vrata, pre svega što se tiče mladih.
I to je jako lepo. Uspeli ste da nekako privolite mlade da se ne stide svojih korena. Pa to, to nam je i cilj tako je. Bio. To nam je bio cilj. Zato što nekako svi mi se trudimo da pričamo onako kako treba i u nekim određenim situacijama treba se koristiti književni govor, ali ovde smo rođeni, ovde živimo i dok smo ovde i kada mi međusobno komuniciramo, mislim da baš treba da to zvuči tako kao što zvuči u našoj seriji. Na najbolji način promovišete. Pa da, to je naš identitet, ako pobegnemo od toga, šta nam onda preostaje? Da li ste možda u nedoumici nekad, kada se tiče korišćenje nekih reči? Koga konsultujete? Sve manje onih koji znaju pravi, stari pirotski govor. Pa mi sad koristimo u epizodama u seriji našoj pirotski koji se sada govori. Da, ovaj znači, moderni i tako. Moderni je pirotski. Ako može tako da se kaže, pa, da. Sa primjesama bugarskog kao i što se danas govori. Tako je, bugarski i makedonski, da. Da. Dobro. Da sad popričamo malo i o tom specijalu. On je izazvao veliko interesovanje, mi smo pustili i najave, sve je to već rašireno i na društvenim mrežama, pa kakvi su komentari, pretpostavljam da ljudi već jedva čekaju. Stalno nas pitaju hoće li biti reprize, hoće li to biti na internetu, večeras će biti premijera, eto na Pi kanalu, a od sutra se nadam i na YouTube. Jeste. Prvo ćemo večeras eto u novogodišnjoj emisiji, novogodišnja priča od 20 sati i 30 minuta, puno gostiju i tu ćemo provući kroz celu emisiju avanture Slavka i Slavice, a sutra i preko sutra od 20 sati i kompletna priča. Eto, jel hoćemo nešto da odamo našim gledalcima što se tiče same radnje? Pa, u kakvu su tu avanturu upali Slavko i Slavica? Gledalci će imati priliku da vide Slavicu i Slavoka, eto, koji su dobili jedan mali deo same priče, učestvovali su nagradnoj igri na vašoj televiziji i dobili su nagradu koju prvo nisu želeli da prihvate. Ali nećemo da kažemo zbog čega. Nećemo da kažemo zbog čega. To će već gledalci uspjeti da razumeju i da shvate u prvoj epizodi i vidit će. Na kraju su ipak prihvatili da uzmu nagradu i onda imaju jednu čitavu avanturu. Oni su dva lika koji se ne kreću često po hotelima, tako da, eto. Posle 20 godina tako, su otišli da slave zajedno novu godinu. Koliko je realna ova slika danas? E da, to je dobro pitanje. Među našim građanima? Pa svi se prepoznaju. Jest. 100% realizma. Ima situacija da se prepoznamo svi, jel da? Da, tako je. Da. I mladi i stari, što je jako zanimljivo. Jeste. Postali ste jako popularni, evo Marijana, hteo sam da pomenem i Dan grada koji je bio pre par dana, vi ste imali takođe nastup i to je, kao što si ti Danice i napisala na društvenoj mreži, bukvalno ste sada i oživeli Slavka i Slavicu na daskama koje život znače, što je takođe jako interesantno i veliki uspeh, pretpostavljam za vas koji ste krenuli ovu priču onako amaterski. Da, Dan grada, za Dan grada smo premijerno igrali Slavicu i Slavka uživo, zajedno sa Saškom Stojanović koja je igrala Zlatu komšinicu i stvarno nam je velika čast i zadovoljstvo, bila je odgovornost velika biti deo svega toga i promovisati grad valjda na najbolji mogući način. Mislim da smo uspeli u tome. Ono što je sigurno da smo uživali i za vreme proba i za vreme samog izvođenja, što je prešlo rampu i ljudi su to prepoznali i publika je stvarno lepo reagovala. Hvala veliko svima, stvarno. Presrećna sam. Da, vidim da vam to sve znači. Pa mnogo znači. Mnogo znači kad je grad uz tebe, zapravo. Da, i kad su prepoznali, mi smo se toliko trudili, to što je baš rekla Danica, mi smo oko mesec dana sve to pripremali, hteli smo, velika odgovornost za nas, zajedno sa Saškom i trudili smo se da to stvarno na kraju ispadne kako treba i eto, same ovacije i reakcija publike, već naše prvo pojavljivanje na sceni su dokazale da smo uspeli u tom. To će biti podstrek da Slavica i Slavko živi u 2019. godini. Tako je, i nadam se ponovo na sceni, ponovo uživo, pošto ovo bilo, kao što kaže Danica, premijerno izvođenje, tako da nadamo se da ćemo imati još prilika. Evo, mogli bi da razmišljate već o prvoaprilskim šalama,
Eto, prilike za to, sjajna ideja. Kako slavite Novu godinu, 31. decembar je, verovatno znate gde idete, večeras. Slavice i Slavko su se bolje prove, oni su da otišli van Pirota. Da, mi smo. Šali se, meni jako drago što, ja svake godine slavim Novu godinu u svom gradu. Volim nekako da se 1. januara probudim u kući svojoj, znam da sam tu i mirno mi je. Slavimo kod drugarice, zajedno slavimo Nenadija Novu godinu. Pa prosto nismo mogli ni... Mi smo dva mjeseca toliko, svaki dan se vićemo, čak smo se malo pre čak i šalili da smo ovde postali, ovo nam je druga kuća, bili smo ovde gosti, istraživali smo sa vama, tako da eto, slavimo zajedno Novu godinu i eto, želja nam je da večeras premirno gledamo i mi epizode od 9 sati na Vi kanalu. I pozivamo sve koji su u mogućnosti da pogledaju epizode još večeras, ko ne može već. Ko ne može ima termin prvog i drugog od 20 sati i verujem da će sve to biti gledano. Baš tako. Eto, da čestitamo gledaocima. E, to sam ja tako hteo, Marijana. Da li se slažeš da oni završe sada ovo gostovanje tako što će čestitati Novu godinu, ali kao Slavko i Slavice. Kako to možeš sada da me pitaš pred njima? Molim te, Slavko, hajde se posveđamo sa njima. Možete vi da budete u jednom momentu sada Slavice i Slavko? Ja, Lena, ovo nismo dogovarali. Što da ne, ali to bi bilo jako zanimljivo za gledaoci, ja mislim. Ako treba da pričamo na pirotskom... Pa ja tačno znam kako se Nenad ponaša u ulozi kao Slavko. Dobro, ti si se njima radio. A ne znam da li ti znaš kako se Slavica ponaša. Ajde da vidim. To će biti vrlo zanimljivo. Evo, mi ćemo da počnemo. Može. Ko će? Hoćete vi? Ajde bolje ovi. Ajde bolje ovi. Možemo mi, a onda ćemo... Ajde, ja ću sad čestitam, ali mi je sad kad su ljudi rekli. E pa ljudi rekli, ljudi treba da probaju nešto, tipa Slavice kakvo odmah. Če probaju posle, ajde, ili smo sad došli, neka nas ispoštuju što kažu. Ajde, ne mraš da vidjeti tu, ono mjesto ponašaš ti kad dođeš na televiziju, ćuti, ajde, stvarno sramota. Ajde, dobro. Bože, mili... A gle, pa dvojicata smo, u belo smo se oblekli, gle što je ubao, gle. E, pa ovo ka... Gle, da se pantalone, to mi nove. E, pa te kase na mesti malo ste na... Dobro je. Srećna vam Nova godina, ljudi moji, Piroćanci i svi koji će odgledate možda ovo. Da ste živi i zdravi i nemoj da se svađate, samo mir, ljubav, a? Kvo? No, stajte ti pa prekara ga. Pa što mir i ljubav? Mir, ljubav i sloga. To sloga dobro da kažem. Mir, ljubav i sloga može. Sloga to... Sloga kao da... Pa to sam pročitala negdje. ETK. Samo zdravlje, ljudi moji. Zdravlje i jedan je dobro da imate apetit, drugo ništa vam ne trebe. Pa ne, ono ne može samo jedan je, može i ne može samo... Možda se popije i neka rakijica, ono Nova godina je ono kako. Ja vam želim u Novu godinu pa sve najubav. Ja nema da ga dužim toliko ko Slavicu što priča, ona možda priča do jutre. Volim da se oratim, ja te ga... Da ste mi živi i zdravi Piroćanci, da gledate Slavicu i Slavka, da se volite i da... Si svi ti pričamo po Pirsići. ETK, ajde u zdravlje. Idite, pa pričajte nema da vam zagoru upolnjene. ETK, ajde. Večeras uz miru i kebu da se proveselimo. Ovo li je promocija? Pa promocija pa. Da otkačimo do ludila. Hvala vam puno na gostovanju i puno uspjeha. Mislim da ovo nije neponovljivo. Neponovljivo. Ne trudi se uopšte. Nećete pokušavati. Ne, nećemo pokušavati. Vi ste bili dovoljni. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala i sve najbolje. Sve najbolje. Hvala počućem. Dočekajte novu 2019. godinu uz program televizije Pi kanal i našu novogodišnju priču. Bogat, kulturno-umetnički i zabavni program. Veliki broj gostiju u našem studiju. 3,5 sata raznovrsnog programa.
zdrav trener, da onda radim ovo. Naša novogodišnja priča počinje 31. decembra od 20 sati i 30 minuta. Budite u Spi kanal i u novogodišnjoj noći. A da čujemo sada kako će Piroćanci proslaviti doček 2019. godine. Naša koleginica bila je na terenu, pa evo da vidimo šta je zabeležila. Za doček nove godine, gde čekate novu godinu, šta biste poželjeli sebi i najmilijima? Svima dobro zdravlje, pamet i pare. Neću da kažem sve, pa ćorak nema ništa. A ove tri želje su ispunjive i svima, i vama, i sebi. I deda mrazda do terasne gdeci, ne mogu da se zabave, nemaju čime, sve im to nekako šuplje. Za novu godinu ćete kod kuće da slavite sa mamom i tatom ili sa drugaricama? Kuće sa bakom. Sa bakom, a? A šta bi poželjela sebi za novu godinu? Neki poklon? Zdravlje, neku igračku. Zdravlje. Kućna varijanta. Šta biste poželjeli sebi i drugima? Sve najbolje, prvo zdravlje, pa onda i sve ostalo. Zdrave, smet, ljubav. Smeh i ljubav. Da. Drugo, sa kupom. Gde čekate novu godinu? Kući. Sa najmilijima? Da. Šta biste poželjeli? Sve najlepše, zdravlja, pare i tako. I ja se nalazim u Soči, došao sam na praznik, posle padnju veće, Božića, idem opet i tako, super. Gde čekate novu godinu večeras? Kući. A šta biste poželjeli gledalcima Pi kanala? Prvo zdravlje, pa ostalo sve. Ja na Banjicu čekam novu godinu. Stvarno? Pa stvarno, u Zlogorsku vatru. Pa da. Šta biste poželjeli sebi u nove godine? Pa i svima želim prvo zdravlje i onda sve najljepše u životu, znači. A novu godinu ne slavimo. Zašto? Čekamo Badnji dan i Božić, to je ono što porodica naša slavi, a i oni koji slavi, koji ne slave, svima želim sve najbolje, mnogo bolji stvari nego što je bilo u prethodnoj godini, da bude mira, da bude ljubavi, da bude posla za sve i naravno da bude što više dece. I ovo bi, poštovani gledalci, ujedno bilo sve što smo vam pripremili za ovo poslednje ovogodišnje izdanje emisije Boja grada u 2018. godini. Hvala vam na pažnji i nadam se da ste uživali ova dva sata uz naš program i pretpostavljam da već počinjete polako da se pripremate za novogodišnju noć. Marijana, kada ćemo se mi pripremati? Pa valjda ćemo uspeti, mi smo navikli, naš posao je takav dinamičan, tako da ćemo uspeti i mi da se pripremimo. Bitno da smo mi pripremili bogat program za naše gledalce. Baš tako, budite u Spi kanal večeras od 20:30, novogodišnja priča. Puno interesantnih i lepih stvari ćete moći da vidite, a naša novogodišnja čestitka izgleda ovako. Želimo vam ljubav, jer je danas tako malo ima. Želimo vam sreću, koja kad nam treba, uvek je nekako daleko. Želimo vam nadu, koju često gubimo. Želimo vam zdravlje, koje kada imamo, ne čuvamo. Želimo vam uspeh, koji nam život ne poklanja. I na kraju želimo vam osmehe na vašim licima. Ne mrzite nikoga, opraštajte i volite se, jer jedino tako možemo biti srećni. Srećna vam nova godina!